Ovdje uzvišeni Allah spominje nešto što se ne dešava i ne može se desiti poslaniku. A to je da čini nešto zbog čega bi bio nepravedan, zalim. Poslanik je sačuvan od toga. Da u njegovim postupcima bude zulma. Da učini nešto i da ostane zulum kao zulum i da se to pripiše poslaniku. To je nemoguće. Nemojte sad vezati ovo. Kaže, ja sam čovjek kao vi. Sudim na osnovu onoga što čujem. Može li poslanik sad donijeti presudu na osnovu onoga što čuje suprotno stvarnosti? Može. Je li to zulum? Nije, to je pravda. Ja sam, kad ja sudio na osnovu argumenata? Pravda. Argumente neko je iskrivio, neko je falsifikovao, neko je mašnic upakovao. To nisu više mogućnosti ljudske. Zato treba objava. Je li tako? On sudi na osnovu onoga što čuje. Pa je ovo ovdje obraćanje, kada bi ti se poveo za strastima njihovim vezano za ummet poslanika Muhameda s.a.v., a nije za njega, kao jedinku, a.s.v., nego se tiče ummeta, kada biste vi, o muslimani, koji možete svakako učiniti šta, zulum i nepravdu, postupili tako, nakon što vam je znanje došlo, e onda biste zaista vi bili nepravednici. To je značenje, znači tako je značenje ajeta. Onda biste vi bili nepravedni u tom slučaju. Pa je dobro, ali zašto se uzvišeni Allah obraća poslaniku s.a.v.? Zato što on imam ummeta, glavni, osnovni, nepogrešivi. Zato što njemu dolazi objava. Zato što je njemu naređena promjena čega? Kible, pa on obavijestio ashabe. Njemu se uzvišeni Allah obraća, ali u stvari cilja ummet poslanika s.a.v. da se ne povedu za strastima drugih. Tako. Zar nije uzvišeni Allah rekao o fikum sema'une lehum, a među vama ima onih koji slušate riječi munafika. To je šubha. To je tako. Ljudska srca su podložna tome da priđe mu nešto, nekakva nejasnoća, pa da na osnovu te nejasnoće izgradi nekakvo mišljenje i zauzme stavi slično tome. Pa kaže, među vama ima oni koji slušaju. Ne slušajte ih. Ne slušajte ih. Oni ne zavređuju da budu slušani.